I dobrodošli u još jedan zanimljiv klip na SikterTube-u. Luna i ja smo krenuli da se sunčamo. Malo, brate, dobijemo neku boru. Malo, beli smo, brate, 5., 6., 7. dan, koji je, ne znam ja. Reci da smo malo zdravstvenih problema. Da, imamo zdravstvenih problema, beba nam se nažalost malo razbolela. Da. Ima temperaturu, malo lošije spava, ne smijemo često s njom u vodu. I tako, eto što da radimo. Šta je tu je? Više sila. Gladna si? Hvala ti, znam. Otko znaš? Kažu mi često. Šta radiš tu? Gledam slike. Jako svetlo, a? Ne, znači ovaj iPhone ništa ne vidi. Možemo mi da vidimo te slike. U, dobro su. Kako kamermana imaš, ej. Da. Šta radiš to? Čude si ljudi ovde. Pa ne mogu lepo da vidim. Ajmo u vodu, ajde. Ajde. Ja inače ulazim na tenana, ovo će da bude šok za moj organizam. Gube me spopadaju neki. Ne mogu! Ajde, da idem ja preko tebe. Možeš ti to? Ja, ledeno, ajde prođi, molim to. Ne. Ne mogu, ja ću postepeno. Lagano, ajde, pa ne žurim ja nigde, ajde. Šta ti je, man, žena? Malo se kvasi. Čime? Malo, je tako, bravo. Malo srce, malo leđa. Bravo. I sad malo buć. Bravo, pile. Da viš kako ti hrabra jedna devojčica. Dobro je oko. Ne mogu, prehladno mi je. Bravo, ajmo aplauz. Ja! Ajde, upadem. A uopšte nije toliko hladno. Meni tebi nije, ti nisi Ja sam normalan. Zamislio, bukvalno kao da je led ovdje. Ti nisi normalan, meni ne znam. Znaš kako je hladno? Uopšte nije hladno. Jeste, ti si iz Rusa. Uopšte, jeste. Ja sam iz Švedske. Pa u Švedskoj još hladnije nego u Brusu. Kakva ispala. Mogu da se zakačim za tebe? Ne može oko, udavit ću se. Vidite kako mi jedemo, evo, ovako, pravimo haos u hotelu, evo, prijatno, Mija, koliko imaš godina, Mija, sad imaš nešto zanimljivije, a? Koliko imaš godina? Jedna, bravo! Bravo, Žužu! Sve bebe jedu normalno, a naša Mija jede još normalnije. Ona uživa. Došli smo na kuglanje. Luna je došla na jednu simpatičnu ideju da se takmičimo u kuglanju i sad ćemo da održimo to takmičenje u kuglanju. Jeste. Sad ćemo da vidimo ko bolje kugle. Iskreno, ja jako dugo nisam to radila. Sad ćemo što smo posljednji put i zajedno igrali. Ali koliko se svećam, nisam baš toliko loša, vidjet ćemo. Poenta je da onaj ko bude izgubio mora nešto da uradi. Tako je. Ne možeš da budeš gubitnik i da te... Da. Nemaš neke posljedice. Normalno. Znači, posljedica je tačnije zadatak. Teške posljedice. Ko je izgubio od nas dvoje, reći moći će to biti ja, ali me sama sebi sam kao onaj usta skočila što se kaže.
jeda sa plaže gde se nalazi ono, kako da kažem to, ono ostrvo ili... Pa ono gde mi blejimo svaki dan. Gde mi blejimo kao malo više onako gde se sunčemo, imaju na stepenice, ima ovako mora, onako sredina mora. Prehladna je voda, što se mene tiče, njemu ujutru nije. Ujutru pogotovo. Ujutru. Ujutru treba jeste, da skoči odatle, kad ustane onako topao, sav, onako ušuškan, da dođe do tamo i da skoči onako suv u vodu bez... Mora malo da se pokvasimo ovde, da ne bude, da dajemo loš primer da ljudima, nije pametno, da. Nije pametno tako da se skače, nego malo se pokvasimo ovde da. I onda ulećemo. Da. Eto, da, eto, tako da to je ovaj, onaj ko bude izgubio toga čeka, vidjet ćemo sad, ništa nećemo mnogo da pričamo, gledajte, vidjet ćemo ko će pobediti, uživajte, zabavite se i to je to. Hvala na pažnji i pratite ovo ludačko kuglanje. Ja nisam ovo igrala, ima da gledam sa strane. Će se uskoro kupati u ladnoj vodi. Luna! Idemo! Tapšati, bravo tata! Bravo! Ajde, žužu! Bravo tata! Ajmo, mama! Koliko imaš ti? Kad sam mogla da te dobijem, sam. Bar nešto. Uradila. Ajde, sad ćeš sve da razbiješ, ajde. Držimo ti. Palčeve, ja i žužu. Jednu. Bole mi jednu. A gde piše da si pobedio? Pa, vidiš, tvoj rezultat je 52 gore. Da. A moje 64, a ovo je 10 ukupno ima, znaš. Aha. Baš mi žao. Pobedio si. Dobro. Ali probat ću ja sad da odem u minus. Ne zezaj. Pa ako je gotovo, to je to. I za kraj. Mora za kraj da napravim strajk. Ajde. Bravo, matori!
A ostala mi jedna. Dobro. Play again. Bravo, bravo, tapši, bravo, tata, bravo. Bravo, Miki, bravo. Evo, rezultat ovde, nema laži, nema prevare. Marko, sam da dobro, ali nisam mnogo od tebe. A? Nisam mnogo odmah. Ne, super si ti, super, stvarno ti si... Moram da se pripremim psihički i fizički za ono što me čeka. Sama sam sebi kaznu udelila, ali ispoštovaću naravno. Ona je to samo birala. Kao i sve što ispoštovam, ispoštovaću i ovo. Sutra skakanje u ledenu vodu ujutro. Ali rekao si pre toga mogu da se pokosim barem po možeš grudima. Možeš po grudima, da, možeš, dobro. Možeš. Nije ledena, bre, zezam se ja, nego ledena meni za lunu. Meni je hladno, isto. A inače, onako skroz osvežavajuća fina voda, da znate, eto. Sutra se vidimo ujutru, to jest odmah sad, posle ovog dela u klipu. Putili smo se na plažu. Gde će Luna da izvede svoj famozni skok. Taman sam zaboravila. Zaboravila si? Da. Baš me zanima kako ćeš da skočiš. Ma čuti, nije mi dobro kako ono si. Ja što se plašem visine, nešto ne volim hladnu vodu. Samo sam sebi u usta skočila. Inače, juče sam, to je prekjuče sam prvi put uspao da zaspim na plaži. To je dobar znak. Znači da odmor ide u odličnom toku. Alo, Arambaša. A? Šta se širiš ti ovde u Turskoj? A? Glavni baja u Turskoj, znači, Luna, Đo Miljković. Evo, ovdje će se pokosiš. Dobro, stavim džepaj. Evo, malo grudi samo, ne da, da se skroz. Nije uopšte toliko hladno. Uopšte nije ništa strašno, aj. Wow. Ajde, buć, buć. Jao! Bravo, bravo. A? Ajmo još malo. Imaš pravo tri puta. Bravo. Još jednom. Ajde. Dosta je bilo. Bože, idemo buć, buć. E, alo, nije ništa smešno. Ne kradi ovaj vodu. Pa ću da se osušim dok dođem do tamo. Ajde, samo požuri. I dokle, idem. I'm recording one video, pa. Thank you very much. She need to jump. Odakle? Eh, dosta. Dosta. Udarit ću se. Nećeš oko, samo se odbaci malo tamo, ajde. Joj. Ajde, ajde. Ajmo, buć, buć. E, mogu još jedan dole? Ne, može. Molim. Može, ajde, možeš jedan, ajde. Tri, četiri, sad. Bravo. Evo da ne bude. Jo! Skočit ću i ja. Evo, buć, buć, idete i vi sa mnom. Uopšte nije toliko hladno, baš je fina osvježavajuća. Nije kao, toplije je, ugrejala se. Ispunila sam. Jesi, bravo. I vrlo si hrabra, evo, evo ti pet. Evo, baci pet. Bravo. Idemo, dođi. Ajde, dođi. Bravo. Vidi. Maša kameri tamo. Papa. Kaži papa. Papa. Kako se opustila. Dođi. Mija, šta jedeš? Da vidim. Mija jede sladoled, prvi put sada. Ja. Da vidim sladoled. Da vidim sladoled. Kakav sladoled imaš, kako je lep. Je li ukusan? Je li ukusan taj sladoled, Miki? Jeli, Mimi. Ja. A mama mala? Mogu ja? Hvala ti puno što si mi dala tvoj sladoled. Mnogo si dobra. Ajmo, idemo. Ne, ne, pašće ti tako, jedi lepo. Lepo jedi sladoled. Ne znam koliko vidite, ali ja mislim da vidite. Izgoreli smo, katastrofa. Molim niko. Baš smo izgoreli. Evo vidite, evo. Oh my god. Ovoj klip ćemo ovako crveni i da odjavimo. Oh, sve me peče. Jedino je Beki dobro. Žužu! Ali ona bolest. Žužu! Žužu, koliko imaš godina, Žužu? Koliko godina imaš? Da vidim.
Čekaj, da vidi koliko... Koliko imaš godina? Jednu, a? Bravo, čekaj, ajde pokaži. Bravo! Bravo, jedna godina!